Udruženje žena Jefimije iz Plandišta zvanično obeležilo svoj radni početak u novim prostorijama. Svečanom otvaranju prisustvovali su Jovan Repac, predsednik opštine Plandište, predstavnici lokalne samouprave kao i mnogobrojni članovi udruženja. Ovo je jedan divan početak za sve naše članove jer sad imamo svoj mali kutak za rad i aktivno delovanje samog udruženja, istakla je predsednica Nataša Bajić. Naše udruženje postoji već 6 godina i u saradnji sa predsednikom opštine i sa njegovim saradnicima dobili smo kao nagradu za naš trud i za naše izlaganje i sve to što radimo, svu tu neku našu potrebu da očuvamo tradiciju naših naroda koji ovde žive, dobili smo ove prostorije koje nam veoma znače. One će se koristiti za naša okupljanja, za naše radove i uvek su otvorene kogod bude želeo da tu izloži neki svoj rad, neku svoju rukotvorinu i mi smo uvek raspoložene da prihvatimo nove članice. Predsednik opštine Plandište Jovan Repac istakao je veliko zadovoljstvo što udruženje Jefimija svoj rad i aktivnosti nastavlja u novom prostoru i ovom priliku poželao mnogo uspeha u daljem radu. Udruženje žena Jefimija je konačno dobilo svoje zaslužene prostorije i mi pokazujemo da sva udruženja koja hoće da rade na našoj teritoriji, da mi stojimo iza njih i da hoćemo da im pomažemo maksimalno. Na našoj teritoriji imamo 46 udruženja koje svake godine apliciraju putem konkursa kako bi unapredili razvoj njihovog udruženja i moram da kažem da svako od tih udruženja dobije našu finansijsku pomoć. To samim tim znači da mi mislimo o svim našim sugrađanima, a pogotovo mislimo o ženama, jer zaista imamo dosta lepih udruženja žena, klub žena Jefimija, klub Biseri, Petkana Margita, Gređanka Velika Greda, udruženje Oko Hajdučica. Dakle, to su sva udruženja žena koja, vidite ove njihove radove, vidite ovde kako se bave iz svake sfere naše tradicionalne, da kažemo, Srbije i to je ono što sa svojom kulturom i zajedno sa lokalnom samoupravom čini naš identitet. Udruženje žena Jefimija trenutno broji oko 40 članica koje svake godine učestvuju na raznim manifestacijama koje promovišu stvaralaštvo žena, svake godine nezaobilazne su deo obeležavanja mesnih i hramovnih slava u svim naseljenim mestima opštine Plandište, a neretko su i organizatori humanitarnih akcija.